svega je bilo, i s jedne i s druge strane, šansi dobrih tranzicija, dobre defanzive, sve ostalo. Jako smo dobro ušli u utakmicu, kontrolisali smo igru. Ono što me posebno radi je da nismo primili gol, da je sve izgledalo kako treba. Dali smo dva gola, imali smo još jedno, dve, tri dobre šanse. Mnogo velika tri boda za nas i nadamo se da ćemo ovako nastaviti dalje tako da ćemo.